Što god mislili vi ili mi zajedno o ekonomistima, dva udruženja ekonomista su imali skup koji su rekli onaj model ne valja, mora se praviti novi. Što god mi mislili o privrednicima, nekoliko udruženja privrednika je rekla neophodan je novi model tranzicije. O tome govore i u mnogim drugim zemljama. Razne stranke, molim vas lepo, u ovoj zemlji, dosta užurbano pričaju o tome da je neophodno da donesu nove programe i nove vizije promjena. I malte ne, gotovo svi govore već dosta dugo o reformama, sad samo da inoviraju te ideje o reformama. Ako to nema racionalnu osnovu i pokriće, vrlo je logično pretpostaviti da mi imamo mnogo radionica lažnih kovača, lažnih nada. To je nešto prosto neverovatno. Nakon starog zaveta i sve ono što u njemu piše, pa i novog zaveta i sve ono što u njemu piše i ono što se o tome zna, kuda su išli, kako su krenuli iz Egipta ka obećanoj zemlji, pričati posle svega što mi znamo, kako smo mi sigurno na jednom putu, i samo treba ići za onim koji je trasirao taj put. Oni čak govore i o mapi puta, malte ne znaju svaku stanicu na kojoj će popiti piće, primezetiti, pa će stići do tog cilja. Ja nisam spreman da kažem kao onaj nesrećni govornik na Terazijama da svi lažu, a ja znam istinu. Koliko ja znam, mnogi lažu. A nije dovoljno da ja verujem da oni lažu, ako to ne mogu da dokažem. Ali da se bavim samo tuđim lažima, da to smatram uzaludnim posao. Uzaludnim posao takav. Mene dakle zanima, živo me zanima i zato smo se i dogovorili da napravim ovaj sljedeći potez. A to je da se obratimo jednoj adresi unutar sistema, institucionalnog sistema. Pazite. Dakle, ne kako smo počeli s predsjedniku Republike, počeli smo od vrha, jel? Pa ministarstva, pa ova dvojica, ombudsman i referent za informacije. E sad idemo na Odbor za privredne reforme Narodne skupštine Srbije. Reći ćete nam da smo neozbiljni o tome. Jer vidjeli ste na prvoj strani politike, to je jedini odbor Narodne skupštine Srbije koji nije održao ni jednu sednicu. A u njemu se nalaze predstavnici mnogih stranaka. Pazite, pa to je, stalno se krećemo na toj crti, jesi normalan, jesi lud. Jel se praviš lud ili podvaljuješ, šta je? Pa ljudi koji veruju, a mi verujemo, da institucije imaju neku svoju racionalnu ulogu, hoćemo da ispitamo da li taj deo institucionalnog sistema ima bilo kakvu predstavu i stav i o dosadašnjem modelu tranzicije, i o ovom novom modelu tranzicije. I kad to budemo ustanovili na osnovu svega ovoga što smo do sada istraživali, verujem da ćemo moći da se približimo jednoj konačnoj slici o tome šta je ovdje po sredi sa ovom fantastičnom pričom o sudbini Telekoma, jednog od najprosperitetnijih, profitabilnih preduzeća u ovoj zemlji, šta stoji iza svega toga, ispod toga, iza toga i u čemu je stvar. I ukoliko
ipak budemo mogli da se oslonimo na one koji drže do razuma, koji neće da polude i koji ne misle da su definitivno pobedili lažovi i lopovi, ima neke nade da se smisli neki koncept da ne propadnemo baš do dna. Mada mnogi ljudi licitiraju već jako dugo da li ovde uopšte ima dna. Jer kao nebeski narod nema kraja ni na nebu, a nema ni u podzemlju. Ali dajte da ne poludimo do kraja, da vidimo šta možemo da uradimo, pa makar ćemo taj izveštaj podneti, uhvatit ćemo jednog novinara na Terazijama da ga dovedemo, da mu ispričamo našu priču, jer očigledno mnoge novinare iz raznih razloga ovo ne zanima. Ne zanima. Moje skromno mišljenje je da je to jedan od razloga da čuva i duševno zdravlje i da ne pošašave ili da nas neko strpa u ludar. Hvala.